Srećom piše Crvena zvezda, pa znamo da je crvena. Koje boje su meni nokti? Brown. Brown. Ivan je jedan od pola miliona ljudi u Srbiji koji imaju daltonizam. Garantovano ste se sa njima sreli, ali verovatno ne znate mnogo toga o životu sa slepilom za boje. Daltonizam je poremećaj raspoznavanja boja kod kojeg fotoreceptori na mrežnjači oka ne prepoznaju određene boje ili zamene jednu boju za drugu. Osobe sa ovom dijagnozom najčešće imaju problem sa nijansama crvene i zelene, kao Ivan, dok su oni koji ne vide plavu izuzetno retki. Ova anomalija je nasledna i muškarci češće imaju ovaj problem, nasuprot tek 0,5% žena. Zna se da 8 do 10% pre svega muškaraca u svetu ima problem sa adekvatnim razlikovanjem boja. Mnogi koji imaju daltonizam toga nisu svesni sve dok se na nekom od sistematskih pregleda ne susretnu sa Ishihara testom, ponekad tek kada se spremaju za polaganje vožnje. Dešava se da porodice i drugari i pre toga primete da osoba drugačije vidi boje, ali uglavnom ne umeju da prepoznaju simptome. Nekad mi se nasmije kad promašim boju i tako to, a kad pomešam zeleno sa crvenom ili tako, ali brown, ali dobro, sve je to šala. Nije samo problem što daltonisti možda neće umeti da izaberu skladnu odevnu kombinaciju. Zbog toga što pravilno ne raspoznaju boje, daltonistima brojna zanimanja nisu dostupna. Iznenadit će vas da je među tim profesijama i poslastičarstvo. Normalan osjećaj za boje je potreban kod mnogih zanimanja, pre svega to su vozači profesionalci, pružni radnici, mašinovođe, grafički radnici, dizajneri, čak i poslastičari bi trebalo da adekvatno razlikuju boje. Studiram pravni fakultet, završna godina, apsolvent sam. Zato ti nije bitno da li znaš boje? Hvala Bogu nije. U našoj zemlji daltonisti mogu da polažu vožnju i da dobiju dozvolu za B kategoriju, dok recimo u susednoj Rumuniji oni ne smeju biti vozači. Prilikom vožnje mešam, znači, crvenu, zelenu, ali srećem po položaju znamo, znači, koje šta ide. Koje boje na semaforu? Generalno znam da smešno deluje, ja znam po položaju kad je upaljeno stoja, ali meni je brown. Srednje kao okvir, a ovo sad što je upaljeno to je meni plavo. Šta radiš kad je plavo? Pa ja tad krenem. Zbog daltonista koji vole da gledaju fudbal, UEFA je nedavno uvela pravilo da timovi sa crvenim i zelenim dresovima nose gostujuće kombinacije, kako bi i ova populacija mogla nesmetano da prati dešavanja na terenu. Do tada su klubove prepoznavali po čarapama, možete da zamislite koliko je to bilo naporno za gledanje. Srećom piše Crvena zvezda, pa znamo da je crvena. Iako daltonizam nije izlečiv, postoje naočare sa specijalnim staklima uz pomoć kojih daltonisti znatno mogu poboljšati svoje raspoznavanje boja. Koštaju oko 300 evra. Osobe sa ovim poremećajem u većini situacija mogu da funkcionišu nesmetano jer su kroz život naučili da se snalaze čak i u svetu čije sve boje ne raspoznaju. Jedino im je neprijatno kada drugima treba da objasne kakav problem imaju. Zato se nadamo da će vam ovaj video pomoći da ih bolje razumete i ne zadirkujete. Za Mondo TV, Marija Atanasković.